Znate ono kad kažemo svaki proces komunikacije se svodi na dva osnovna postulata. Znači to je onaj nivo sadržaja, reči, dela i nivo procesa. Znači, dete intuitivno osjeća, ja uvek kažem, sve u energiji čoveka. Pa čak i mi koji radimo sa decom, deca prepoznaju to. Deca neće raditi sa svakom. I poslušajte svoju decu. Dete neće da priča sa svakom osobom. Dete neće da komunicira sa svakom osobom. Poslušajte svoju decu. Jer deca su izuzetno intuitivna bića. Izuzetno ulaze u proces sa bilo kojom osobom. Kao što i Jesper Juhl potencira da dete u stvari ulazi u te međuljudske odnose, u tu interakciju. Iako je malo, iako mi doživljamo dete kao poluproizvod, iako dete doživljamo kao nešto što je manje od nas, manje biće. Nije tačno, dete ima tu intuiciju i to prepoznavanje i taj integritet deteta se treba veoma dobro prepoznati i poštovati.